Igrao je u velikim ekipama i klubovima, bio krivac mnogih pobjeda i uspeha. Ne žali za šansama koje nije iskoristio, žali ako je nekoga nehotice, ponašanjem ili verbalno povredio. Više ide srcem, kaže, nego glavom. On je izvezaš i partizanovac, a najviše svoj. Veliko je ime, a temperament mu je buran. Plivao je u mnogim bazenima, ali nije dozvoljavao da bude potopljen. Važio je za jednog od najtalentovanijih sportista. Jugoslav Vasović, naš gost danas. Skočio je u bazen na Banjici i zronio na Tašmajdanu. Višestruki prvak države, osvajač kupa, klubski prvak Evrope sa Bečejom. Vaterpolista Jugoslav Vasović rođen je 1974. godine u Beogradu. Tajne vaterpola otkrio je u Partizanu. Prvi novac zaradio u splitskom Jadranu. Slavu stekao u Crvenoj zvezdi, Budvi i Bečeju. Igrao je u Grčkoj, Italiji, Rusiji i Saudijskoj Arabiji. Uvek je želeo velike mečeve. U reprezentaciji se nije naigrao. Važio je za jednog od najtalentovanijih vaterpolista, a jedinu pravu šansu je dobio na olimpijskim igrama 2000. u Sidneju, kada su plavi bili treći. Od 2017. godine obavlja funkciju tim menadžer vaterpolo reprezentacije Srbije. Direktor je vaterpolo kluba Radnički. Oženjen je i ima troje dece. Jugoslav Vasović, vaterpolista, ali direktor vaterpolo kluba Radnički, naš gost. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, dakle, čuli smo i počet ćemo priču od vaterpolo kluba Radnički. Da kažemo, dobre vesti stižu iz ovog kluba. Što se tiče dugova, sve to zatvoreno. Postalo je preduzeće u okviru uprave grada Kragujevca. Šta je plan za naredni period? Pa prvo da iskoristim priliku da se zahvalim gradu Kragujevcu, Skupštini grada i posebno gradonačelniku Radomiru Nikoliću na ovome što su radili za sport, posebno pošto mi nismo jedini klub, ima četiri kluba, fudbal, odbojka, rukomet i vaterpolo. Znači, mi smo postali gradska firma sa, da kažem, rešenim tim nekim problema, dugovanjima koji smo imali i sada u budući imamo standardne ove prilive za neki minimum koji da klub postoji, da eto imamo trenere, da troškove takmiče i tako dalje pokrijemo. Ništa to nije nešto preveliko, ali je velika stvar danas i za sam sport da postoji način, jer to je neki model koji je pokazao možda svima u Srbiji kako bi to moglo da se uredi, da se reše klubu, i pošto i iz ovoga dalje lakša privatizacija, pošto su rešeni odnosi čije šta. Tako, sve je gradsko, 100% je vlasni grad i dalje planovi su kluba, dalje razvoj, najviše se baziramo na radu sa mlađima i da što više naših igrača dođe do našeg prvog tima i do reprezentacije. Prvi ste trenutno u našoj ligi, koliko možete vi svojim iskustvom da pomognete baš tim mladim igračima? Ima onih klinaca koji dolaze da treniraju? Pa ima mnogo klinaca. Mi smo u prvoj ligi Srbije, se takmičimo sa ekipom da je prošle godine 18. 18,3 tačno. Tako da mnogo ima i šta da im se kaže i šta da se priča, i gotovo je to svakodnevno. Ja nikad nije onako kako se dogovorim, ali to sve je lepo i nadamo se da ćemo sa njima uspeti dugi niz godina da igramo sa ovom ekipom, sa nekim sitnim promenama, tako kažem, sam prošle godine govori o tome kako se radi. Šta je vas motivisalo da tu ostanete i da nastavite, da kažemo, taj posao koji ste radili? Šta vas motiviše u svemu tome? Bilo je dugova, bilo je teških trenutaka i sami ste to govorili. Eto, ipak ste ostali negde do kraja i nastavili tu neku svoju viziju i misiju. Pa, dobro, mene lično najviše su me motivisali ljudi. Ljudi s kojima sam radio, deca s kojima radimo, saradnici. Ja ću da vam kažem da ja mislim da imam najbolje saradnike na svetu. Znači, te trenere, ovu devojku Tijanu koja radi u klubu sa mnom najviše, tako da prezadan sam s ljudima s kojim radimo, sa upravom koja nas je ispratila, ovim tri čoveka koji su bili s nama sve ovo vreme, tako da to je nešto što je najveći motiv i radost svih tih ljudi kada se eto nešto namestilo na bolje. I znate, kad se drugovi raduju tuđem uspehu, to je najlepše. A koliko je realno da ponovo uplovite u regionalnu ligu i Ligu šampiona? Pa to je sad Liga šampiona, za to treba plasman.
To je naš cilj negde. I sigurno se nadamo da ćemo u nekom vremenskom periodu biti konkurentni za to. Što se tiče regionalne lige, ona je pozivna. Mislim, možemo da se prijavimo. To će isključivo zavisiti od interesa kluba. Smatram da bi nama morala bude važnija naša liga, Srpska liga od regionalne lige, zbog tih nekih stvari i odnosa same regionalne lige i tako dalje i naših rezultatskih neuspeha u proteklih godinama, nama se sad dešava da igramo ligu iz dva dela i to nije dobro. To nije nikako dobro. Mislim da bi nama, Srpskom vaterpolu, Srpska liga trebala bude prvi interes, a onda ćemo vidimo da li imamo interes. I to bez ljutnje da se neko ljuti što mi nećemo ili hoćemo. Znači, ako mi nemamo interes, mi nema potrebu, budemo tu. Jasno. Čuli smo, dakle, i u najavi gde ste sve igrali i šta ste sve osvajali, ali kako ste počeli? Kažete da je vaš brat imao nekako najveći uticaj na vas. Pa i nije čak ni brat. Mislim, ja sam s Banjice. Bazen na Banjici je bukvalno zimi vidljiv kroz šumicu iz moje zgrade kad se izađe. To je 5 minuta peške do bazena. Imao sam povredu, slomio sam nogu i doktor je rekao, bilo bi dobro da plivaš. I mene odveli na bazen i 81. godine. Skoro juče. Koje godine? 81. Juče, kad smo se čuli telefonom, kaže Jugoslav Vasović, davno sam počeo godine, kao da ne kažemo koje, 81. godine. A da li ste konačno prelomili, kada ste gledali 84. godine u Los Angelesu, kada je vaterpolo reprezentacija Jugoslavije osvojila zlato i radovali ste se, pa ja želim ovo jedno. Može da se kaže da jeste, ali već sam tad ja, to je bilo leto i već sam počeo ozbiljnije da treniram, da idem svaki dan na bazen, da me to radi, da me interesuje, ali je to bio jedan od momenta, zajedno sa starim bratom smo gledali smo ovaj film, to je bilo kasno, bilo u Los Angelesu, kasno noću i ovaj... Ta radost, ja se same utakmice jako malo sećam. Jako malo se sećam, bio sam ovaj klinac. Sećam se kraja Rudića koji je ubačen u bazen i cigare su mu plovile po ovoj vodi. To se sećam. Ali to je stvarno bio... I ima ta stvar stvarno tad u Partizanu kao klinci i taj jugoslovenski vaterpolo, ta to je jedna ozbiljna škola i ono što je najvažnije za tu decu, mi smo osjećali pripadnost nečem velikom. I nas su učili tako, to je ti si reprezentativac, ti si ovo, ti si ono, ti moraš ovako, ti si igrač Partizana, vamo si igrač, ne znam, Zvezde, bilo koga, ti si morao da misliš da si nešto bitan i da je to važno, pa si onda imao da gledaš one slike, oni ljudi tamo, oni Sandić, Perišić, velikani sporta uopšte i onda smo mi svi voleli da budemo deo toga. Upravo ste jednim delom odgovorili na moje sledeće pitanje, to je, započeli ste u Partizanu jako rano, koliko se tadašnje vreme razlikuje od ovog danas kad je o vaterpolu reč? Razlikuje se danas, tad nije bilo mobilnih. Razlikuje se sve. Znači, nije bilo ni kompjutera, sve se razlikuje tada danas. Vaterpolo u koji sam ja igrao, ja sam prestao pre neku godinu. Godinu? Ali ja već, ovo danas je skoro druga igra. A ono što smo mi igrali, te ih 2000-te, to nema veze s ovim danas. Tako da, stalno taj sport napreduje u nekom smislu i sve to ražito. Meni je on mnogo drag, najlepše mi da gledam. Najlepše onda gledati. Jeste. Igrali ste i u Jadranu i posle godinu dana igranja stiže ponuda iz Crvene zvezde, je li tako? A tada je na Tašmajdanu bio i Vlaho Orlić, koji je lično došao po vas u Split. Ali tad bilo nekih birokratskih problema, pa niste mogli. Jeste, došao. Pa ja sam bio, ono, Partizanu sam počeo, onda smo prešli za Split, svi to je bilo tad tako, 89. godine recimo. I 90. na leto su došli, došao je Čika Bata od nas kući, donao je ugovor da se to potpiše, se dogovore, ono, niti je mene ko šta pitao, niti samo je mi rekao, tata, posle ti ideš u Zvezdu, u Beograd, ako dobro, super, idem
trener Nikola Stamenić, Bato Orlić, vodi klub, sve je super, a onda me zovu posle mesec dana, kažu ne može. Pošto mu u tom trenutku isto registrovao Partizan, čiji sam ja zvanično bio igrač, i onda su bila ta pravila, ti ne možeš da promeniš klub, ono, tako da imao sam ozbiljan problem, ali eto, imao sam izlaz da ostanem u Splitu i ostao tu jednu godinu odigrao dole. Kažete da vam je značila i ta godina i da vam je bio i tole period? Kako nije, igrao sam najjaču ligu na svetu u klubu koji je osvojio titulu te godine. Znači, to je, nažalost, nikad više nisam mogao takvu ligu da igram. Jer nakon te lige počeo taj nesretni rat i sve to što se dešavalo, ali to bila, znači mi smo tada igrali 4x10 minuta. Da. I to je samo Jugoslavija igrala, niko ni drugi na svetu nije igrao se 4x7. Ko danas igraju utakmice 4x8. Koliko smo mi bili, i to nisu bile utakmice nikad dosadne da se neko odvoji, sve je bilo možda dve ekipe malo slabije od ostalih, sve je bilo mnogo, mnogo jaka liga. Jesmo čuli sada, tada su nam uveli sankcije negde do 96. godine, imali ste pauzu od svih takmičenja, šta je to značilo baš za tu vašu generaciju? Pa nas u, recimo baš možda moju generaciju, sad godina starije i godina mlađi, nas su baš izbacili su nas iz svih tih takmičenja koje smo mi treniramo, prvo u omladinskim kategorijama, drugo, mi smo postali igrači, recimo sa Crvenom zvezdom, prvi put prvaci države 1992. godine. Treba da igramo kup šampiona sledeće godine. Ozbiljni se planovi prave u klubu, Zvezda to hoće da osvoji. Nas izbacuju, mi ne igramo Evropu, ne igramo ništa. Ono, jednostavno nestaneš sa slike. To su neprocenjive štete za cele generacije. I sport je mnogo platio, ali i ekonomija i svi mi zajedno, tako da nema šta posebno se žalimo, tako ne bilo kako je bilo. Uspeli smo, jako smo se brzo vratili, čim smo se pojavili, odmah smo bili bitni, pitali smo se, tako da je to je najvažnije. Sa sportske strane, mi smo danas super sila u vaterpolu i imamo i rezultate u mlađim kategorijama. Polako gubimo korak, jako, rekao bih da slabo radimo. U kom smislu? Pa u smislu da se slabo bavimo svojim poslom, slabo se bavimo svojim sportom. Znači, sada ne kažem ja mi smo dobri, a drugi nisu. Ne, to nisam rekao. Ja sam rekao svi mi slabo radimo. I mislim da moramo radimo bolje, više, jače, da se više bavimo decom, da više zarazimo ljude i decu tim našim sportom, da ih dovučemo, da... Jer znate, na primjer, mi igramo utakmice prve lige Srbije, pa se dešava da je termin u 10.30 ujutro. Po meni to nedopustivo. I nije važno koji je to klub, po meni to nedopustivo. Znači, ta utakmica je praktično kruna nekog rada, da li jednonedeljnog, mesečnog, nebitno, i sada igramo u 10.30, umjesto da to bude glavna predstava, gala te nedelje za taj klub. I da ja živim za tu utakmicu, bez obzira da ću pobedim ili da izgubim. I kad ja se budem tako ponašao, onda će i ovaj pored mene, drugi, imaću i publiko. Kada se ja ponašam, da to nije važno. Meni, pa kome će bude važno? A kamo li onima što kažete deci da sutra uskuče u bazen i treniraju na primjer vaterpola? Kako je vaterpola? Naprimjer, mi imamo u Kragovicu problem. Jedan naš prijatelj, da ne imenujem sada, je doveo dete trener kod nas. Posle mesec dana kaže, pa vi pravite zveri, šta vi radite? Šta je problem? Kaže, on nema, on ima 5 treninga na jedan. Pa rekao, to zato što ne dolazi vikendom, inače bi imao 8. Zato što neće. Znači, jednostavno mora da se radi. I to nije dovoljno, mora stalno. I moraju svi moramo mi da se uključimo u to, pogotovo mi iz sporta. Mi smo prvi. Ko će da vuče ako nećemo mi? Da kukam nešto, da vučem koga? Gde sam ja? Tako da, i ono što sam srećan, što smo mi u Kragovicu uspeli nekog da obavestimo o tome da se ipak nešto i dešava i nešto se radi.
dosta deci imamo prezdovi, smo recimo što imamo sad tačan broj, recimo između 15 i 20 reprezentativaca Srbije u raznim kategorijama. Dobro. Znači od najmlađih koji su do 15 godina do ove ekipe do 19 godina, tako da preponosni smo. Znači, to je najveći doprinos našem sportu odavde, a sad treba još i treba budemo na televiziji, treba da se gledaju utakmice, treba imamo pun bazen i imamo dosta publike. Prošle godine smo igrali prvu B ligu, sve utakmice koje smo igrali kući, da ne kažem da je 100% popunjenost, ali 80% jeste. Tako da, ono, i mislim da na tome treba se radi. Nikad nećemo igrati utakmicu pre podne, nikad nećemo igrati. Televizija određuje kada imamo, kad smo imali, hvala Bogu, da li je to 5, pola 6 ili ne znam termin, ali kad mi biramo, nikad pre pola 8 nećemo igrati. Igrati, jasno, shvatili poruku. Čuli smo i gde ste sve igrali, da se u reprezentaciji niste mnogo naigrali, čuli smo i te, da kažemo slobodno, nesrećne sankcije, koliko su nazadile pojedine i igrače i sport naš uopšte, ali vi ste dobili šansu na olimpijskim igrama u Sidneju 2000-te i iskoristili je i ovekovičili je i medaljom. Koliko je za sportistu zaista značajno da igra za reprezentaciju na olimpijskim igrama? Nema ništa značajno, po meni. Najbolje ekipe sveta su na jednom mestu. Vas najbolji sportisti sve. Da, nijanse samo. Svi najbolji sportisti. Znači, svi... Kareli je bio... Ručali smo na isto mesto. Da. Tražili smo se slikamo, čovjek je pitao odakle ste Jugoslavije. Može. S drugima neće. Mislim, mnogo je... To je velika... Ti si sportista. Ti si počeo nekad se baviš sportom samo zbog sporta, zbog pobede, zbog onog, ne znam, ili zbog svog kluba za koji navijaš, ili ono, uglavnom, o, država. Znači, predstavljam sebe, porodicu, državu, sve, i dođem na mesto gde su svi najbolji sportisti sveta. I sad ono što je bilo u Sidneju, to je poslednji vaterpolo turnir gde se igralo 8 utakmica u 9 dana. U 9 dana, jeste. I to je bilo jako naporno. Tako da, ono, eto, videli smo te ljude, ali ništa nije bilo dok je trajalo ovo. I mi smo osvojili bronzu. Svi zajedno smo bili jako tužni. Znači, ono, kao da nismo ništa uradili. Kako je vreme prolazio to, ta medalja je dobila na značaju u svakom smislu. I to je nešto koje malo srećnika nas i eto imalo priliku i sreću da ode i da uzme medalju. Medalju, što je velika, velika stvar. Možemo li mi reći da je prelomna godina u vašoj reprezentativnoj karijeri bila 97. godina, kada ste zbog povrede u oči evropskog prvenstva u Sevilji morali da otkažete to učešće? Pa nisam ja otkazao. Povreda, naravno, zbog povrede. Nisam ja otkazao ni sa povredom. A niste otkazali ni sa povredom? Ne, mene je tadašnji selektor samo nije pozvao. Nije pozvao. Na drugi deo priprema. Iz njemu znanih razloga nikad nisam saznao, nisam ni pitao, trener je taj koji bira njegove to pravo. I davno sam rekao, drugi put posle kad onome drugi trener nije zvao, ali taj me bar pozvao da mi kaže da ne može da me zove. Pa, ono, bili novinari, ja sam rekao, čast i obavez igrati za reprezentaciju. Pozove, dolazim, ne pozove, žao mi je. Verovatno sam i uvek sam sam kriv za to. Nisam bio dovoljno dobar, ili sam bio nešto bezobrazan, ili šta god da je, ali sam sam kriv. Nije on, čim je on mogao da donese takvu odluku, tako da... Nije mi žao za nešto što jednostavno, eto, tako je, kako je. Podržavao sam te trenere uvek i tu reprezentaciju, bez obzira da sam igrao ili nisam. Tako da nisam nikad imao problem s tim. Želao sam da se ispričam, pogotovo sa ovim drugim trenerom. Nažalost, on je preminuo pre 2014. tako da... Ostali smo nedorečeni oko tih stvari, ali ne interesuje me preterano. To je tako i presrećan sam kad gledam ove danas momke kako gaze, kako igraju, je to. Tako da je to najvažnije.
Kažete da nikad niste imali trenera kao što je Dejan Savić. Ne. Po čemu je on specifičan i poseban? Pa najdeblji. ne. Ako nas gleda. ne. Dejan Savić je, on je bio trener meni posljednju moju igračku godinu. Da, jer ste vi generacija. On je i mlađi godina. Da, on je 75. I to je njemu praktično prva samostalna godina kao trener. Da je on je godinu dana pre toga prestao. Čovjek uvijek ima odgovor. Uvijek ima odgovor na sve. Od same igre, taktički i ovo ono. Drugo, uvijek ima spreman trening. Na nivou najteže u sportu su ta ponavljanja. Bez ponavljanja nema ništa. More se ponavlja, milijardu puta se ponavlja. Jedna od težih stvari u vaterpolu je to plivanje, rasplivavanje i tako dalje. Sav taj obavezni deo, a moraš to da radiš. Kod Dejana Savića, ja u godinu dana nisam uradio dva ista isplivavanja ni dva ista plivačka treninga. Znači, čovjek ode kući, sprema, spava sa diktafonom, priča sebi kad nešto mu sine i tako dalje. Jedan veliki, da kažem, radnik i mnogo voli vaterpolo. Znači, mi nikad nismo seli da nismo pričali o vaterpolu. O čemu pričamo? O vaterpolu. Retko, kad nešto drugo. Pa ima drugara koji sede s nama, pa sklanja vodu sa stola, kada jedan sklonim vodu da se ne nervirate, tako dalje. Mnogi slične reči kada je reč o Dejanu Saviću koriste i mi znamo da vi ste aktivni u reprezentaciji Srbije. Očekuje nas sada novo takmičenje, je li tako, u februaru kad je reč o reprezentaciji. E sad, kažete nam, to novo takmičenje, Evropski kup, da li je to dobro ili loše? I da li koliko to može da optereti igrača u fizičkom smislu? Sad ću da vam kažem. Ja smatram da je apsolutno loše. Pogotovo što mi negde u sred sezone ubacujemo, ja mislim da je dole pet ekipa, znači četiri utakmice u tri dana ili tri i po dana, ne vidim nijedan razlog za tako nešto. Pa ako se već pravi, napravite svake nedelje sira, pa je bar jedna utakmica. Momci su preopterećeni, oni će, koji budu igrali sve za reprezentaciju, sve za svoje klubove, sa evropskim prvenstvom imati preko 100 utakmica u sezoni. To je stvarno previše. Ali u tih 100 utakmica, to je znači prostom računicom utakmica svaki treći dan, godišnji. A ako znamo da nekad mora da se trenira, ti nemaš vremena ni da ispadneš iz forme, ni da uđeš u formu. Šta trener da radi? Kako da spremi ekipu? Prošlo leto smo pred svetsko u Budimpešti imali najmanje dana za treninge, recimo 30. Ovo leto ima 26. 26, da. Između kraja sezone i početka evropskog prvenstva. Mnogo je to naporno i još su ubacili ovu Euroligu ili kako se zove. Mislim, ja volim vaterpolo mnogo i želim da gledam svaki dan. A ne možemo da pravimo ovako. Mislim, nikako mi se ne sviđa. Previše preopterećeni su, doći će nam na kraj leta ljudi iskidani bez volje, bez želja. Ne samo nama, svim ostalim reprezentacijama. Još kratko nam je i malo vremena ostalo do kraja. Kažete mi kratko da vas sad vratimo u bazen. Šta biste rekli sebi? Izlazi napolje. Stvarno? Izlazi napolje. Znači, nikad nisam zažalio što sam izašao iz bazena. Znači, dosta, stvarno je dosta bilo i meni ovde, gde sam sad, sasvim u redu i možda sam nešto mogao da odigram bolje pre ili ovo, ali da mi sad mi se igra ni malo. Pogotovo što ovo što pričam o ovim momci što igraju sad za reprezentaciju. Ne da me pojedu, da me prebiju, bude sramota. Kažite mi samo, da li postoji mogućnost da neko od vaše dece, troje dece, napravi veći uspeh nego vi? Pa znate šta, ja sam vrlo jednostavan što se tiče uspeha. Ja ne smatram da sam neki uspeh postigao, nego smatram da su oni moj najveći uspeh i da oni kao ljudi, onda sam ja tek uspeo. A sportski, ne znam, ova dvojica su već veliki, mala je tek
Krenula s obojkom, pa mala 12 godina. Tako da možda ona može. Ali nešto da prestiže ovo, to stvarno... Vidjet ćemo u narednom periodu. I za kraj, ko je Jugoslav Vasović? Trudim se da budem dobar čovjek. Trudim se. Ništa više. Hvala vam što ste govorili za tako ste stvari i mnogo uspeha sa Radničkim. Hvala vam.